Ćao svima, veliki pozdrav, pa polako se vraćao mi na petak. Nije ovo juče bilo zbog rođendana, četvrtak, da nismo napravili mog klip, nego kažem, najbolje da sačekamo, odgledamo Ligu Evrope, Conference League, reko nešto, pa onda reko popričamo, reko sa ljudima u petak malo oko toga, nećemo ono preterano dugo, nije se sad desilo od ponedeljka, ne znam šta. Ali dobro, pre nego što krenemo na to, ima onako nekoliko sitnica, najprije, eto, svima tu hvala ako je neko tamo meni čestito rođendan na Facebooku ili Instagramu. Evo, ja sam juče svima odgovorio, zahvaljujem se, mnogo se zahvaljujem i stvarno juče baš onako mnogo ljudi me čestitalo, tako da kažem, zahvaljujem se svima ako tu nisu na kanalu, nego su tamo bili na društvenim mrežama. Imao sam isto neki papirić koga da pozdravim, pa sam ga izgubio. Ali dobro, ono što mi je u glavi, znam tu Marijana sa njegovim dobrim observacijama, Panonskog Lava, koga ću spomenem opet kad je u pitanju rukomet. Pa prijatelja Ignjatovića iz Rotterdama također da pozdravimo. Elvira, i kažem, naću taj papirić, ili ako ga ne nađem, aj tu smo stalno, ali znate ono da držim reč. Ja sam i juče inače objavio na Facebooku ovo što vi znate na kanalu, sa čim krećemo sad praktično od 1. aprila nekako s proleće, i boga mi onako dosta ljudi još nije bilo upoznato, ali znate sami što sam rekao, nismo preterano ni reklamirali za sad i u porodičnom krugu nas svih, pre nego što to krenemo dalje sa svim tim, pa će onda samim tim biti i više i reklamiranja ovog samog kanala i naravno materijala koji će da bude na njemu. Rekao, pre nego što se malo osvrnemo na Evrokupove, nećemo preterujemo danas dugo, jedna pozitivna stvar, jedna stvar koja nije toliko pozitivna. Pada mi na pamet ta pozitivna stvar, sad kad budemo išli u Austriju, radit ćemo jednu priču sa našim sudijom Edinom Kudićem, koji u Austriji, koji deli pravdu u Austriji, koji baš pre neki dan, eto kad su bili u kontaktu, dobio je onaj sve ono što treba, da je sada, hvala Bogu, i VAR sudija će biti od naredne sezone, pa će on sigurno biti zanimljiv i taj klip sa Edinom, jer to suđenje uvek zanima ljude, pa ono, znate, ono, eto malo kako sudija razmišlja dok je utakmica, kako to ide oko VAR-a, mi sve vidimo ono, tako da će sigurno Edin imati te zanimljive podatke za vas, pa eto da čestitamo Edinu Kudiću na tom. I to je uopšte i svrha ovog kanala za budućnost, što sam rekao, da ćemo, moja malenkost i naša ekipa, da se trudi da promoviše tu naše ljude koji urade i neke stvari onako malo i u senci, znate, i a treba sve ispoštovati u bilo kojoj ono branši, a pogotovo naravno kad je sport u pitanju koji najviše pratimo, ali nećemo se libiti naravno da i na kanalu budu drugi uspešni naši ljudi i u drugim nekim branšama, na primjer, ne znam, filmskoj umetnosti i tako dalje i tako dalje. E, to je oko Edina bilo pozitivno, negativno je ovo što je bilo oko rukometa. I verujte mi, kad se ta utakmica sa Grčkom završila, kaže meni nemožna, a šta će sada kažeš, što će opet kao da braniš, da kao se vadiš, mislim, morate ga razumeti kao, brate, kaže, od Grčke. I mislim, stvarno, kada spomenuo sam Panonskog Lava, čovjek je napisao onaj super post, podsjetio me na Dukas, onaj taj tim Grčki, ne znam ni da li oni dalje postoje, znam da je pre 2-3 godine AEK osvojio onaj Challenge kup, onaj treći po snazi, taj rukometni kup, ali ja stvarno da vas, ne mogu da vas lažem, ja ne znam jednog grčkog igrača, ja stvarno, mislim, vi znate koliko ja volim rukomet, ali ja ne mogu da lažem, ja znam sve igrače Belorusije, Norveške, mislim, Portugala, stvarno. I onda se ispostavi da taj neki čovjek nam da koliko, 13 golova, da izgubimo 7 razlike, još da nije bilo Burića na golu, katastrofa. I što sad reći nakon toga, mislim, stvarno slabo tu ima opravdanja. Mislim, ja, vidite, ja stvarno nisam osoba koja u sportu ne zna da vrednuje uspeh. Vi ste vidjeli koliko smo se Nebojša radovali svakom bodu Elvedine Muzaferije u skijanju. Mi to znamo da cenimo, radujemo se i 29. Imam veliko vaspitanje sportsko, to moram da kažem. I znam normalno da cenim uspehe, ali ovo zaista vidite. Mislim, jako je neozbiljno da ostanete bez selektora 5 dana pred utakmicu.
onda gospodin Čolina, mislim, ko šta može da uradi za 5 dana, onda sad kažu ljudi, falili igrači. Slušajte, mislim, falio neko, ne fali, igra sa Grčkom, mislim. Mislim, pazite, ja opet krenem u to vađenje i kažem, najboljši, pa vidi, Slovenija dobila Italiju. Samo jedna razlika, znamo da Italija stvarno je isto u rukometu, ja mislim da je rukomet jedini sport u kom Italija, jer najboljša ne predstavlja neku značajniju naciju i kažem da stvarno ovde ne može biti velikog opravdanja. Pa se ovo ne menja stvari. Ako to Bosna i stigne, a ima šanse da stigne u Tuzli, uvek u dobroj atmosferi, u tuzlanskoj dvorani, i uz dobro navijanje u Mejdanu, ali posle toga je protivnik Crna Gora, koja je na Euru pokazala zaista odličan kvalitet i veliko je pitanje, mislim, kvo vadi, šta i kako dalje. Tako da ovo zaista je jedan vrlo ružan poraz i ja koliko god uvek našao opravdanja i sve ostalo, kažem, opet je falo nekoliko igrača. Pazite, na Euro niko ništa momcima nije zamerio. Na kraju se ispostavilo da su Švedska i Španija igrali finale. Znali smo da je Češka ozbiljna reprezentacija, ali znate kako kaže ona narodna izreka, krčak ide na vodu dok se ne razbije, ne može selektor da ode 5 dana pred utakmicu. Ja ću se ovde, normalno ne ulazim u rad Saveza, to me ne zanimaju. Mene inače u radovi Saveza, ja se u to nema šta mešati. Moje da pratim spor, da snimam, da uzimam intervjue, reportaže, ja da gubim vremena, te neke protokolarne stvari, to vam je ko političari, znate. Ima u Srbiji jedan dobar izraz, sviranje, pa znate dalje, da ne budem nekulturan. I tu ću još osvrnuti na jednu stvar, kad sam to rekao za rukomet. Mislim, ono kad je tamo Marković bio selektor Bosne i Hercegovine, pa kad je Bosna dobila Island u onom play-offu, i kad su to bili lepi dani, pa kad se Bosna ono izdigla, odšla na svjetsko prvenstvo, pa kasnije uredno bez problema na evropsko prvenstvo, kao da nekad nismo malo znali, znate, to da cenimo. I onda ako to ne znate da cenite, posle ne nastavite da radite, to vam se obije malo o glavu. Onda znate koliko je gospodin Šuman morao da bude čarobnjak u onim situacije, da li ima novca za put i tako dalje, i tako dalje, i onda vam je rezultat svega toga da izgubite od Grčke 7 razlike. Ja kažem, to treba čovjek da bude realan, i ako mi to stignemo, ne stignemo, to mora sedne da se radi. A to mi je ko ona priča o fudbalu, znate, ono, isto nismo znali da cenimo mnogi onaj plasman u Brazil, pa se onda javljali neki stručnjaci sa onim, da se ne vraćam na to, kao lako je bilo Papetu, znači kao nije teška grupa, Grčka, Slovačka. Pa dobro, ta Grčka je od 2004. do 2014. propustila jedno veliko takmičenje. Normalno, nakon toga je Grčka pala, ali ta Grčka od koje Bosna bila bolje, bila ozbiljna reprezentacija. Ali znate, kad vi to ne znate tada cijenite, kad počete da filozofirate, ne znate, mnogi ne znaju da se radi uspehu, da se razumemo. Ima naroda tu po Hrvatskoj, Bosni i Srbiji koji ne zna se obraduje, koji nešto filozofira i tako te stvari. To vam se jako loše vrati. To vam se jako loše vrati. Mislim, ne mogu sad vama na leto, ako vi vidite tu da smo mi okačili sobu i na snimanjima 5-6 sponzora, da kažem da je to loše. Pa kako može bude loše, mislim, ako imate podršku i ostale stvari, mislim, ne možemo biti licemerni. Ali kažem, krčak ide na vodu dok se ne razbije, tada isto nismo znali da u neke stvarima uživamo i to, ne kažem svi, ali uvek ima ti neki dušebrižnjaka koji traže dlaku u jajetu čak i kad je dobro. Vi setite se slučaja hrvatske košarkaške reprezentacije, jao, malo bronza, pa sad ne može ni u polufinale. Ili isto tako, znate što se dešava tim balkanskim reprezentacijama. Eto, i to smo, eto kajem nakon pozitivne priče o Edinu, morali smo i ovu rukometu koja nije ni malo pozitivna na kraju krajeva. Kažem, evo ta Estonija izgubi 2 razlike od Austrije, Italija 1 od Slovenije, postoji ta floskula, svi igraju. Moraš nekad da se postavi sa gardom, razumeš, i da pobediš. Mislim, jednostavno, ipak ono, znaš da si bolji. Ali šta je tu? E sad kad smo kod toga, evo, videli se, Srbija će imati od one tamo sezone 2023. jedan tim direktno u Ligi šampiona i još jedan u kvalifikacijama i još jedan igrati grupe. I eto, to je nagrada za te dobre rezultate. Što se tiče ovih revanša, sinoć, ja sam rekao da stvarno ne očekujem tu neku dramu. Mislim, bilo je jasno da ispadaju i Zvezda i Partizan posle prve faze, ali isto tako i činjenica da je ta osmina finala uspeh. To je na kraju krajeva doneo ovaj rejting. Međutim, taj rejting je, priznaćete, isto tako nekad baca 2 oštrice ako se udubite. Zašto? Gledamo, Nebojša, ja sinoć sabiramo, dok smo gledali one produžetke West Hema, i vi vidite da od ova 24 tima,
5-4, tako 5 iz Engleske, 4 iz Španije, 3 iz Nemačke, po 2 iz Francuske i Italije, to je 16 timova iz Liga Petice, onda plus 2 tima iz Holandije, 2 iz Portugala, to jesu jel neke lige koje idu po sobi Liga Petice, onda po jedan tim Norveška, Bodo Glimt, Češka, Grčka, zahvaljujući Pauku i Škotska, zahvaljujući Glasgow Rangersu. Sad, pasite, odmah u startu. Da li ovo znači da su Škotska, Češka, Norveška i Grčka liga bolje od Austrijske, Švajcarske, Belgijske i Turske lige? Normalno da to ne znači. Tako da hoću da kažem da nekada ti evrokupovi ne moraju biti, zaista, verujte mi, jedini reper, jer 100 mečevi u Evropi po 2 meča, svašta tu može da se desi. Pa čekajte, Italiji su ostala samo 2 tima, a Grčkoj 1. Pa ipak mi svi znamo da je nemerljivo italijanska liga jača od grčke lige. Tako da i to moramo konstatovati, da tu postoje neka druga pravila. Evo, Austrijanci su osvojili rekordan broj bodova. Nemaju oni tim u četvrtfinalu, pa šta? Zato kažem da ovo za Zvezdu je Partizan uspeh i Dinamo je mogao do ove faze, ali eto, naleteo je na Sevilju, ali to je to. I drugo, setite se Ukrajine. I to je bio nerealan rejting. Zato što su Dinamo, Kijev i Šahtjor, ko baš dva jaka kluba, gurali ostale klubove, a budite realni, kad ste vi uvatili vas da pored televizora gledate Ukrajinsku ligu pre Turske? Ne ulazim u vaš ukus, stvarno, ali malo je to nelogično. Tako da kažem, okej, mislim, to je eto uspeh bio i za Zvezdu i za Partizan i drago mi je zbog Jarmolenka koji je dao sinoć gol, zato što ga znamo, a je Nebojš od uvek, od kad je igrao za Dinamo Kijev, ja moram reći da je Jarmolenko igrač koji je mogao da napravi mnogo bolju karijeru. On je dečko koji zna lopte, ba sam ga uz Konopljanku najviše pratio, drago mi je da on dao gol, znate da su Arsenal i West Ham, eto, ti moji najsimpatičniji klubovi iz Engleske i drago mi je što je West Ham prošao, međutim, malo mu žreb danas nije išao na ruku, Lyon je ozbiljan tim, a onda ako pobede sa pobednikom meča Barcelona Eintracht, ja se ne bi složio da je Barcelona toliko veliki favorit i Eintracht zna da igra Evrokupove, Eintracht je pre neku godinu na penale ispao u polufinalu, Eintracht je izbacio Betisa, tako da mislim da Eintracht ima svoje šanse proti Barcelona i pogotovo što sam protivnik toga, kao sve se zna, pa šta onda gledamo futbala, sve zna, mislim, bez veze. Rangers, Braga, 50-50, Leipzig, Atalanta, 50-50, obožavam i Ligu Evrope i konferens, evo sad je taj žreb za konferens, ali dobro smo mi juče prošli, meni je jedino bilo žao Rena, baš mi je bilo žao Rena protiv Lestera, ali dobro, ajde, evo Roma nam je prošla ponovo, ne znam ja kako. Lovro Majer. Da, evo što kaže Nebojša, Lovro Majer briljira, kako igra Lovro Majer u Renu i videlo se da je Ren igrao bolje, ali ne mogu budem licemeran, rekao sam vam da neću da kukam. Rezultat je bitan, znate šta sad što, ali kad smo kod licemerstva, Brendan Rodgers, pogledajte moj klip od pre mjesec, dva, kad sam napao Rodgersa, koji je rekao da nema pojma šta je konferenc. A sinoć smo se igrači bacaju na glavu u toj istoj konferenc ligi, ono kao izbacili smo Ren, sad možda čovjek ima u planu da i pobedi. Mislim, ono kao negde na papiru, ajde da kažemo da je Roma. Roma, Marsej, naravno, PSV, ima dobrih klubova, ali viš kao čovjek ako promeni mišljenje, kao pre dva meseca ne zna šta je to takmičenje, a sad mu se igrači bacaju na glavu da izbace de facto vrlo kvalitetnu ekipu Rena. E sad što se tiče Lige šampiona, ja sam utorak uveče baš onako euforiji se oglasio na Facebooku, bilo mi je drago što je Benfica prošla, kao i moj Atletico, nisu to bila neke spektakularne igre, da se razumemo, niti Benfike, niti Atletico, ali znate šta, njegovo kraljevstvo, rezultat na kraju dana je bilo jako ružno podcenjivanje Benfike od neke kvazi novinara, kvazi stručnjaka koji su, što sam napisao na Facebooku, Benfiku stavili negde u rang neke tu iz ekipe ko Leštani, mislim tamo, ofko Beograd nije dobio Leštane, prošlo ko Lezan, gde se to nalazi, tamo negde u kojoj opštini. Beogradskoj mi se malo karikiram i znači, onda mi je zato bilo drago da je Benfica prošla. Sad što se tiče Atletika, znam da u svaku utakmici mi nisam favorit. I sad su nas svi saranili protiv Chelsea, briga i mene, i mi smo ispunili cilj plasmanom u četvrtfinale, pa ćemo se potući, kao i Benfica protiv Liverpoola, sad su svi Nebojšinu Benficu saranili, pa šta sa, onda nemojte gledati futbol, onako smatrate ko će to da pobedi. I naravno, svi će saraniti Villarreal protiv Bayerna. Ja zaista verujem, nisam nikad
nikakav navijač tog Villareala. Ali ako ima klub koji volim kako igra i kako se ponaša, onda je to taj Villareal. Mislim da je Emery čarobnjak kup utakmica, nažalost Arsenalu naravno nije doneo trofej. Jer smo s njim najboljše izgubili ono finale Chelsea. Ali ti ljudi su čak imali ono jedno ispadanje koje nije bilo toliko davno. Uvijek su znali da kupe igrače, setite se kako je Forlan preporodio karijeru, kako je Riquelme tamo briljirao. Ljudi čute, uvek ono budžet skroman, nikom ništa ne duguju, plus polufinala, četvrtfinala, osvojena Liga Evrope prošle sezone i sad ljudi razbili Juventus, igraju četvrtfinale. I ponovo će njih, kažem, protiv Bayerna da podcijene i onda nemoj posle bude kriv đava ako Villareal osvoji tu Ligu šampiona. Verujte mi, u neku ruku iskreno da budem da bi, ako to nisu Atletico i Benfica i voleo da oni urade, ali eto, vidjet ćemo. Kaj ljudima stvarno svaka čast. Mislim, oni tako dobro rade, uvijek imaju ozbiljnu igru, uvijek imaju neke igrače i nikad ne preteruju s novcem. Mislim, kad je Villareal platio nekog ono... Mislim, i to gledamo sinoć West Ham, kako god ja nabijam za West Ham, vidimo ovaj mali Declan Rice. Mislim, igra dečko dobro, čuje 100 miliona. Mislim, daj, čega 100 miliona? Mislim, daj ljudi, mislim, ono, uozbiljite se, uskoro nećemo da imam ulja, mislim, ovaj, a vi pričate, ono, o 100 miliona. Ej, ljudi, pozdravljam vas sve koji nas pratite i volite. Evo, čuli ste ulogu koja ima neka svoja posla. Ona sad ode da prati Survivor, ovaj reprizu. Eto, tako sam malo tu i još jedan vam ponavljam, i to sam obećao, kada budu bili lajvovi, više ćemo da ulazimo i sa gostima u samu bit igre. Ovde ovako, ovim klipovima mi to sve spomenemo, ispričamo, ali onda ćemo Boga mi da pojačamo kad budemo imali vremena više priču sa trojicom pozadi, bokovima, levo, desno, malo nekad i komentari za suđenje. Mislim, ako za tim ima potrebe i ako to neko želi malo više ulaziti, ono, što kažu sve to, ali ovako, ajde, u ovih 15 minuta uvijek ima šta da se objasni. Eto, čujemo se mi ponovo sljedeće nedelje, obaveštavamo vas kad krećemo na put, kad će da sledi prvi live i to je to. Hvala na podršci i čujemo se.